Rekli ste da vam se javim da saznam ime. Radi se... možemo razgovarati u uredu? Samo sekundu. Ništa, dođete u ured i onda ćemo razgovarati. A kad se vraćate? Znači, sutra vam radimo 7:30. Ne mogu sutra. Htjela sam vas još nešto pitati. Ja sam vas došla pitati za čovjeka. Ovo ste mi poslali. A šta je ovo? Slobodno možemo u uredu Šta je ovo? razgovarati. Recite mi šta je ovo? Čekajte, recite mi šta je ovo kad sam sad ovdje? Samo sekundu da ne dolazim, šta je ovo? Dobili ste poziv, dakle. Zašto? A zbog čega? Gospođo, sve vam Zbog tu čega? stoji. Ne stoji ništa, da znam, ne bi pitala. Šta je Ništa, ovo? možete dakle odazvati se na taj poziv. A šta je vidimo ovo? se sutra. Eto ga. U vezi čega me zovete? Može molim vas sjernica, jedan? Sjernica. Di vam je ovdje naziv Republika Hrvatska? Mali, veliko. Pa mali. Možete Šta vi izvodite? Možete slobodno doći u ured pa ćemo Ne, razgovarati. pustite vi slobodu, recite mi zbog čega ste meni uputili poziv. Recite mi, Ja, jasno. gospođo, ni ne znam ko ste vi. Da Pa ćete evo, mene na- piše ovdje, vi ste piše mene- ovdje. Ovdje je vaš potpis. Recite, ajde sekundicu, šta moram sada? Gospođo, znači, vi meni se ne znam ko ste vi. Evo ćete osobno. Ne trebate mi ništa pokazivati. Ako Pitam, imate zašto mi nešto, ovo možete- šaljete? Zašto mi ovo možete doći u šaljete? ured pa ćemo razgovarati. Ubili ste Luku Je li? Buzančića i šta sad radite sa ovim pozivom? Imamo dokaze sve da ste ubili centar sa policijom i odvjetništvom. Ubili ste ga, prvo je nestao pa ste ga ubili. Gospođo, Prijavljen je samo zato što je htio digniti svoje novce. Cijeli svijet će znati da vi ubijate ljude i dokazi idu na internet. I doktorica je rekla sve detalje. Nemojte mi muvat sada. Gospođo, Dakle, ali vi ste razgovaramo direktno... žene moraju znati da vi ubijate ljude. Tisuće ih je Dođite nestalo od slobodno u ured 90. pa ćemo razgovarati. Ne treba mi... Ma u uredu vaši ljudi nestaju. Da vam dođem tamo. Koliko ste Ma nam nemojte. Evo imam 10. Pitam zašto ovo šaljete. Prijavila sam vam nestanak Luke Buzančića. Šta mi ovo šaljete? Šta je ovo? Gospođo, Jeste i meni dođite u napisali ured, 3 pa ćemo mišljenja. Izvolite, recite, o čemu se radi? Gospođo, Vi ste nisam- suučesnica u ubojstvu, u nestanku ljudi. I vi, svi vaše kolege. Čućete čujete, ovako, šta? Mirjana Pavić, Hrvatska paralela. Na internetu ćete vidjeti, večeras kasno se stavlja snimak doktorice Bezdrov koja je rekla sve detalje šta radite. Gospođo, Sa nije u Lukom redu, Buzančićem. da, Svi će nema vidjeti. problema. Možete Vršite doći genocid slobodno nad hrvatskim u centar narodom. za socijalnu Vršite skrb. genocid nad hrvatskim narodom, jel tako? Znači, slobodno dođite u centar za socijalnu skrb. Ma, vi niste centar za socijalnu skrb, nego ste vi šelija zločinačke organizacije. Ljude ubijate, idete i vi na internet isto. Poručite tim kriminalcima svojim odvjetništvu da nećete još dugo. Zločinko.